Ajde da čujem tebe, maturi. A šta me muči u selo? Pa prvenstveno put. Put je katastrofa. Pokušali smo više puta sa zahtevima da pišemo zahtev predsjedniku, međutim, predsjedniku opštine i... Nije više opština, grad. Grad. Gradonačelniku. Gradu, da, tako. Načelniku. Međutim, ništa od svega toga. A ovo je katastrofa, nikako da se dođe do preslačenja asfalta. Preslačenje puta od autoputa. A put je od izuzetno značajan i za Držinu, i za Petrovac, i za Pirot, i za Zvonačku banju. Svi koji prolaze ovde. Međutim, mi imamo veliki problem kad padne kiša i kad bude sneg. Udarne rupe, tu se lome i spone, sve. Sad ću ja da vidim kad ode kod majstora, na dve rupe sam broknuo, opasno. Ako hoćeš, možemo i da idemo zajedno, pošto ja evo, menio sam pre 3 meseca i sad bi mogo ponovo da promenim. Da, Mile, to da preslišam. Mile, tref to dolazi, ali može tref nešto ili... Tref je dosta puno pomogao tu oko... Dobro, ovo ste sređivali, to je prvo što ću te pitam. Drugo... Kaži mi, ovaj dom, šta unutra? Pa unutra sad je ostalo interijer, zidovi, ovo da se sredi. S polja su, tref je dosta uložio sredstva. Mi smo svoja sobstvena sredstva mesne zajednice uložili oko 400.000 dinara. Opština, obećanje bilo ranije dinar na dinar da pomognu. Međutim, oni su dobro, tu izostali malo. Idemo dalje, kaži mi... Kakva je situacija tu, snabdevanje samo ovo, drugo, doktor? Doktor ne dolazi, pošto ovo sad epidemija i tako. A inače u principu? Na ambulanta ima na Belopolje, blizu. Na Belopolje? Da. E, ajde bre da obnovimo stazu gor. Selo je živelo kad je... Da, to je isto od izuzetnog značaja, međutim, stalo se nešto... Čije je ono zemlja gore? To je državna zemlja. Državno? Državno, da. I sve sad propalo tamo za rast? Sve je uraslo tamo. Marko i Vlada više ne... Oni održavaju ljudi koliko mogu. Jel dolaze na trening? Dolaze, dolaze. Na trening dolaze? Da, da. A onaj put što sam jurio da se sredi malo? Sređeno je. Put je, mislim, po šljunka. Jel tako? Da, nije loš put. Imamo 2 puta i od ozdra i... Dobro. Koliko ljudi ima ovde? Koliko sam na spisku za glasanje? Okolo... 125 su. A? 125. Upa, ništa malo. 125.